Kako se vama čini ovaj poziv na festival? Divno je. Mi smo stigli iz Beograda danas i divno je iznenađenje i sviđa nam se. Jeste li znali za ovaj karneval? Znali smo, ali nismo znali danas kad smo došli da će biti najava. Kako vam se sviđa sada, baš onako, da li ćete doći? Doći ćemo sigurno i jako nam se dopada, zaista iznenadili smo se prijatno. Jeste prvi put na karnevalu? Prvi put smo na karnevalu. Hvala vam. Smo danas stigli, ali super utisak. Jel sada znate o čemu se radi? Da, dobili smo i flyer za dane ove karnevalske. Super, super. Super, predivno. Predivno, oduševljeni smo. Hvala vam. Hvala vam. Da se provesele, ovo je kao karnevalska priča. Jeste li znali već o čemu je reč? Nismo znali, sad smo slučajno došli i sviđa nam se definitivno, prava priča. Pa tako je, tako je.